Pozdrav svima, nalazimo se u zasadu Borovnice u okolini Gornjeg Milanovca u selu Ozrem kod našeg domaćina Milete i njegovog kuma Ace. Ovo je neki nov format koji planiramo da nam postane da kažem praksa u budućnosti, da radimo intervjue sa našim korisnicima i da pričamo njihove priče koje su nekad vrlo i šire od same Borovnice. I nije baš slučajno što smo danas tu kod Milete, jer je on sam počeo zasad još 2015. godine, puno toga je učio i kada smo se upoznali vidjela se jedna dobra energija i bio je spreman da svo to svoje znanje onako nesebično i deli sa svima, što se meni jako dopalo i zbog toga smo danas tu pa snimamo cijelu priču sa njim. Ako možeš prvo da nam se predstaviš ko si, šta si i kako je bilo početi zasad bez iskustva. Pa pre svega dobrodošli u Ozrem, ovo je zasad, kažem, porodice Čuljković, uključeni smo moj brat i ja i bilo je tu pomoći u startu dosta od drugih ljudi, prevashodno od kuma, tako da eto, da kažem kao i svaki početak, onako izazovan, turbulentan, puno odricanja i da bi se došlo do ovoga. E sad, svo to neko znanje koje smo u tom prvom zasadu, da kažem, stekli smo, trudili se da prenesemo u druga dva, tako da... Koji su bili najveći izazovi? Je li su to sadnice, sadnja, način uzgoja? Pa eto, najveći izazovi, da kažem, jako malo informacija u tom nekom početku, pravih informacija. Borovnica je tad bila, da kažem, možda je bilo 200 hektara u Srbiji, otprilike, ako se ne varam kume, da. Neko početno znanje, ono što smo preneli, to je bilo podignite bankove, iskopajte jamić, stavite piljevine i to je to. Niko stvar nije istakao koliko je ta priprema zemljišta je bitna i sama sadnja koliko je bitna i naravno sadni materijal između ostalog. Tako da sve karike u lancu su bitne, ali eto, najveći izazov je bila i ta godina je bila specifična, kome ti možda možeš malo više kažeš. Sve što je moglo da pođe naopako je pošlo, iz neba pogotovo. Kasnile su sadnice iz, recimo, Holandije, stigle su negde u decembru, krajem novembra, šta znam, nespremne, onako iz njihove klime, došle su ovde još uvek, da kažem, vegetiraju i onda smo posadili, pa je bilo velikih kiša na proleće, pa smo morali... Pa je bio sneg, pa na leto grad. Jest, ta godina je 2017. Dva puta smo sadili, vadili smo i morali smo, su potonuli bankovi, potonule sadnice, eto, mogu slobodno da kažem, to je da je ovaj zasad dva puta sađen, jednom u decembru, jednom u maju 2017. Dobro. Tad kad smo prvi put bili kod sebe, ti si pričao da si dosta putovao i po Americi, da si bio u Holandiji i da si bio u tim nekim rastlinnicima ili u samim voćnjacima Borovnice. Koliko ti je to značilo da pokupiš neko iskustvo, znanja od tamo pa da primjeniš ovde? Pa svakako da znači, bilo koji vid, da kažem, putovanja, to je neko iskustvo novo, nebitno da li u vezi sa strukom, sa poslom koji radite. Svakako da je značilo, ipak Borovnica dolazi sa američkog kontinenta i njihovi borovničari, da kažem, ima raznih pristupa tamo i uzgoja, kao i ovde. Mada mogu da kažem da mi radimo na veoma visokom nivou, nisam naišao tamo, mislim da se u Evropi radi borovnica sad, iako je ova američka sorta na višem nivou nego tamo. Oni su više osredsređeni na ne znam, neka osnovna đubrenja, malo jača, mi tu više imamo taj MPK program i tako da, eto, u poređenju Evropa-Amerika, mislim da je u Evropi trenutno bolje, na višem nivou se radi borovnica. Odakle ti hrabrost da tako, bez iskustva, grlom u jagode uletiš u Borovnicu i da to sve kreneš tako, da uložiš sve što si stekao neku ušteđevinu u to? To je pravo pitanje. Pa odakle hrabrost, šta znam, eto, ja sam sticam okolnosti pomorac, bio je 8 godina, plovio, radio sam na luksuznim kruzerima, eto, inače hotelijer sam po struci, to sam i diplomirao i radio sam u struci do jednog momenta dok me nije to prezasitilo. Eto, 7-8 meseci si ploviš, zahteva puno energije,
radiš sa ljudima jednostavno, udovoljavaš ljudima, kako bi rekao, to su sve uslužne delatnosti, ugostiteljstvo na prvom mjestu, pogotovo ta kruz industrija koja je uzela maha, gdje je ogromna konkurencija, gdje su sve oči uprte u poslugu, pogotovo ko ima kontakt sa gostima. I onda onako uvijek citiram tog jednog mog kolegu koji kaže, kad završim sa brodom, mogu samo da radim sa biljkama i životinjama, sa ljudima što manje. Tako da eto, i ovdje ideja na Dedovini smo krenuli, se rodilo tamo na brodu. Prvobitno bio lešnik i onda kroz razgovor sa kumom, tadašnjim prijateljem, on mi je preneo informacije o borovnici, te neke prve korake, on je već istraživao, pratio, tako da, eto, odatle ideja, prilike, to je neka priča, sediš na brodu, maštaš šta bi mogao, kako bi mogao i vođe nekim entuzijazmom i energijom nekom, eto, svoje to neko iskustvo, znanje, preneli smo tu. Dobro, ajde da uključimo malo i kuma u priču, sad kad si ga spomenuo već da je i on bio malo inicijator i svega toga, kako si ti počeo da se baviš borovnicom i kako je sve to počelo i sa Miletom i sve oko borovnice? Pa počelo je tako što ja sam se bavio drugim voćem pre borovnice, gajio sam jagodu, gajio sam šumsku jagodu, sve su to manje površine, onako uz, da kažem, nekakav redovan posao, ali sam tu naučio mnogo nekih korisnih stvari zato što se ta šumska jagoda gajila organski. I tu sam prve korake napravio u toj tehnologiji, a borovnicu sam pratio. Od 2007. kada je ušlo u Srbiju, ja sam pratio šta se tu dešava, informisao se i onda u tom nekom, da kažem, opuštenom razgovoru sam kumu predložio kao hajde da vidimo šta se dešava sa tim i onda smo krenuli obilazak puta 6 po Srbiji. Uzduž i popreko. Obišli smo tad što je bilo za sada, pa ne znam, eto. Pola Srbije smo obišli sigurno da vidimo. Pokupili smo neke to znanje što je imalo to u tom momentu, jako šturo, neko prenese, neko ne prenese. I onda da kažem, ovdje smo se učili onako na ovom zasadu. Ja sad znam, ovo je bilo pilot projekat mnogih koji su ovdje radili i na nekom svom, da kažem, iskustvu i malo pre koleginica je to pitala šta bih preporučio za uspešan uzgoj. To je znanje, eto, nepresušno, neprekidno informisanje, čitanje, posjeta raznim seminarima, to ovo malo pre što smo pričali, te posjete farmama po Americi, Aco je, inače posjećuje dane rezidbe u tom holandskom renomiranom rasadniku, tako da što se tiče rezidbe smo neke korake usavršili, uvijek ima prostora za još. Pa eto, taj pristup uzgoja malo je drugačiji od tog mainstream u Srbiji, da ne kažem ono konvencionalno koji se radi. Akcenat stavljamo na mikrobiološka đubriva. Prevashodno, eto, trudimo se da to voće koje proizvedemo da bude nutritivno vredno, da ima minerala u sebi, kao što i promovišu borovnicu top 10, superfood, šta već nije, kakve epitete daju. Da bi to postigli mi moramo da imamo mineralima bogato tlo. I opet te minerale, da bi bili dostupni biljkama, trebamo da imamo jako mikrobiologiju, tako da eto, mi stavljamo akcenat. Samo da se nadovežem, sad prekidam kuma, neka naša ideja je bila u nekom razgovoru ovako, kao danas što šetamo kroz voćnjak i to je bila ideja da sutra kada svoju decu dovedemo u taj voćnjak u berbi, da djeca priđu, beru taj plod i da mi ne razmišljamo da li je to prskano juče, preključe, pre 7 dana i ostalo, nego da jednostavno beru i da jedu to. Pa nije samo ono uzgajamo voće, već je to i da kažem stil, način života, stil i način života koji mi pokušamo da prenesemo. Eto, mogu da kažem da smo i zadrugu oformili prošle godine i da funkcioniše. Išli smo korak po korak, prvo je to bilo neko udruženje, neprofitna organizacija, pa smo onda vidjeli da možemo da napravimo, da održimo tu zadrugu, za sad je održivo. Okupili smo proizvođače, ne sve, ali evo većinu ovdje u Takovskom kraju. Znači, trudimo se da svi radimo taj pristup uzgoja biološki, to jest drugi naziv za taj biološki je regenerativni, gdje se umjesto MPK đubriva, da ne kažem, ajde, ne može ni bez njih u neku ruku, ali fokusiramo se na kvalitet, na raznolikost tla zemljišta. Znači, prevashodno da zemljište bude zdravo, da bude
bogato mineralima, a samim tim i plod koji uberemo da ima te nutritivne vrednosti koje se promovišu. Jasno. Sad spomenuo si to da to udruživanje i tu razmenu znanja i iskustva. Koliko su naši ljudi generalno spremni da budu otvoreni, to je pitanje za obojicu, kad ti kod nekog dođeš pa ga pitaš da ti kaže gdje je pogrešio, da ti kaže ne znam ja kako on radi i tako dalje, i koliko su ljudi spremni da se udruže da bi nastupili na tržištu kao ujedinjeni i dobili bolju... Pa evo to koliko su ljudi spremni možda može Aco više da kaže. Ja mogu da kažem, eto, oko tog udruživanja mora da postoji neko ko je inicijator i mora da postoji neko ko će da pogura celu priču. Sad, koliko to ima odziva kod drugih, to je sad pitanje. Naravno, bude uvek tu izazova i u toj zadruzi i bilo gde, ali bitno je da bude sve transparentno i da imamo neki zajednički cilj kako mi idemo i interes. Mislim, svi mi ovo radimo i meni je ovo, eto, da kažem, nije jedini, ali u porodici dobar izvor prihoda. Nemam neki biznis pored, sem to što je supruga zaposlena, tako da eto, Jacu je dodatan izvor, on ima stalan posao, usput ovim se bavi, tako da eto, može onda kaže malo više koliko su ljudi spremni da podele znanje, to je u Srbiji malo mi smo konzervativni, moje mišljenje. Ja mislim da to nije samo u Srbiji, nego generalno neko moje mišljenje da te starije generacije napolju ovdje su jako sebične sa znanjem. Pa jesu, ali moramo i mi da promenimo malo svest, mislim, eto, pomenuo si tu Ameriku, ja sam tamo imao konsultacije sa jednim od najvećih uzgajivača na severozapadu američkog kontinenta, u Oregonu. Tamo se konsultacije plaćaju, to ljudi mora budu svesni, znanje se plaća, hoćeš da dobiješ neko znanje, sedneš sa njim, sat konsultacije je $500, spremiš listu pitanja i on ti odgovara. Sad, jedno je prikupiti znanje, drugo je treba to primijeniti na terenu. To je tek druga priča. Da. Koleginica malo pripitala šta je još bitno, da se rekao monitoring i primjena svih to da budeš u korak sa onim što trebaš da odradiš. Eto, tako da... Kako neko ko vodi zasad prati sve te stvari? Odnosno, kako znaš, sad si rekao taj monitoring i to, kako da znaš, ne znam ja, šta je sve bitno u proizvodnji pH, EC zemljišta, koliko ima minerala i tako dalje. Kako se to prati? Evo, Aco, malo može on. Prati se na više načina. Imamo prvo je potrebno iskustvo, predznanje, potrebna je aparatura za merenje količine hrane i u zemljištu i u rastvoru kojim se zaliva. Potrebni su dobri sistemi za zalivanje, naravno, za doziranje svega toga. U suštini lepeza više stvari. Znači neki spoj znanja i tehnologije. I iskustvo. Iskustvo. Znanje je ključ, eto, da bilo koju zasadu i ko prati mora da poznaje barem neke osnovne elementarne stvari tu, da bi umeo i da prepozna problem i da ga predupredi. Bukvalno treba sklopiti slagalicu da bi ceo taj zasad funkcionisao kako treba, nijedan aspekt ne smije da se zapostavi. I svaki je zasad priča za sebe. Evo mi ovdje 3 hektara uzgajamo, sva 3 su u različitoj godini, vegetaciji, različitom tipu zemljišta. U 12 sektora ja, da kažem, 50% navodnjavam isto, drugih 50% je svaki sektor je priča za sebe. Isto što se tiče hrane i što se tiče režima zalivanja. Eto, to je, da kažem, zahtevno je u smislu tehnologije uzgoja svega, tako da... Dobro, a šta mislite u kom pravcu ide poljoprivredna proizvodnja generalno u Srbiji, pošto je trend da zadnjih, ne znam, nije možda 5 godina, bar je naše iskustvo, da u poljoprivredu ulaze obrazovani mladi ljudi koji su i kao i ti, ima ih još mnogo, koji ulaze u poljoprivredu i gledaju je kao neki biznis, u smislu da mora da isprati i sve to što ste rekli, da ima znanje, da ima iskustvo, da tu postoji neka tehnologija uzgoja, da bi na kraju bio i vrhunski rezultat. Šta mislite u kom pravcu to sve ide? I sad puno se priča o toj digitalizaciji svega generalno. Šta vi mislite o tome? Je li to onako samo neka, da kažemo, buzzword, da je to samo neka priča lepo na papiru, a u principu neprimenjivo, ili to u nekim segmentima možda ima nekog smisla? Pa ima smisla, ali u isto vrijeme treba znati to koristiti, primeniti da bi imalo smisla. Inače,
imate dve linije, imate liniju pomodarstva i liniju gdje to ima logike koristiti. A linija koja deli te dve stvari je znanje. Tako je. I moje iskustvo, baš vezano sa tim, je kad neko uzme senzore, meteostanice, fertigaciju, kontrolu preko telefona, oni očekuju da to njima zamijeni i agronoma i sve, ali u principu to je samo alat koji pomaže stručnom licu da sve to isprati i da donese odluku šta treba da radi. Prvo, sam sistem za zalivanje i sve ostalo propratno što se stavlja na zasad bi trebalo taj agronom koji prati zasad da propiše šta mu treba. Naravno. Da se to postavi. Kako je zamislio? Ne vlasnik zasada koji hoće nešto što je čuo, da. Čuo je, hoće nešto naiskuplja, ne znam ni da li mu treba, da li će tu da baci lupam dodatnih 10.000 eura, ni na šta. Mislim, pa to je ono, opet se vraćamo... Treba čovjek da zna šta mu treba. Šta mu treba, i da sa tim što uzme da zna to da koristi. Da koristi, da. To iskoristi maksimalno u službi samog zasada, a ne da bi se hvalio ili ne znam ja šta. No, pa u principu sve to nema smisla ako nije u interesu zasada i rezultata u zasadu. Onda je to ikebana u zasadu. Bukvalno. To je to. Fikus. Dobro. Sad jedno pitanje, kad treba čovjek da proba nešto novo u zasadu, kao ti što si recimo postavio ovu našu aplikaciju i to sve, uvijek čovjek ima neku dozu skepse prema nečemu novom, pogotovo prema tehnologiji. Nije siguran kako će da radi, da će donijeti rezultat i to sve. Pa me zanima šta je ono čega se najviše plašio kad se treba da ugradiš neki vid tehnologije, bilo koje, da li neko novo đubrivo, da li novi sistem za navodnjavanje, bilo šta, čega se plašiš najviše kao proizvođač? Pa nemam tu neku dozu straha sad, da li to smijem ili ne smijem da probam. Postavim sebi pitanje da li mi to, baš što ja sam rekao, treba ili ne treba. Konkretno, eto, što se tiče tvog dela, sad automatizovali smo prihranu i prilagodili ta 3 zasada koja su u različitim, da kažem, i zemljištima i fazama rasta i jednostavno to je nešto što smo vidjeli kao investiciju da nam stvarno treba, jer ja prošle godine, recimo, kada se intenzivno prihranjivalo, u berbi jedna osoba je bila, moj brat, je bio tu i samo bio zadužen ceo dan da meša đubriva i da prilagodi formulacije i količine potrebama biljaka i sektorima na koliko je podijeljeno, već 12. Faktički sada imamo efektni rad, funkcionalniji i meni ne treba osoba jedna koja će da... Tako da kažem, nije tu neki strah, već treba čovjek da sedne i da razmisli čime mogu da unapredim proizvodnju. Šta je ono gdje vidim da još ima prostora, ovdje uvijek ima prostora, evo sad banalna stvar, recimo spremamo se za berbu i onda smo seli šta nam treba. Prošle godine recimo je zasad koji je na strani, sad imali smo osobe koje su zadužene da nose gajbe. Sad zamislite, od nas zasad 80 metara treba da iznese gajbe, gore 5 gajbi i onda smo smislili lepo jedna ručna kolica na kojoj može se spakuje 10 gajbi, će onda stavi, da izgura, da donese nove gajbe. Znači to su neke stvari, da kažem, finese koje znače učinak. Recimo pojasevi za berbu. Do sad su berači brali direktno u gajbe, to retko koji berač će da se savije dole, da spusti bobicu, to obično svi bace, pa drže po rukama, muljaju. Sad dečko iz Subotice se dosetio, kupio ćerci mašinu, šije pojaseve. Evo, mogu da ga izreklamiram ovom prilikom, pokazat ću posle pojas. Nosači metalni koji se ubace posude, u njih bereš direktno, te 3 posude je puna gajba, či berač kad čučne tu mu je sve na dohvat ruke, povećava 20-30% učinak po beraču. Tako da, eto, uvek tu ima svake godine nešto novo se nauči, nešto novo se primjeni, tako da ne treba imati straha, ali treba obazrivo ići u bilo koju investiciju, obazrivo, jeste racionalno i obazrivo. Dobro, ništa, malo pre spomenuo to udruženje, hoćeš da nam kažeš šta je Takovo Berry? Takovo Berry, eto, to je, da kažem, proniklo ovdje prošle godine, opet vođeni nekim entuzijazmom, kum i ja smo inicijatori bili. Hteli smo da to pomerimo na neki sljedeći, da kažem, nivo. Bilo je do sad sve onako, funkcionisali smo, preko drugih smo nabavljali sav repromaterijal i đubriva, počeo đubriva, svega. Malo, eto, obilazak drugih zasada i, da kažem, komunikacija s kolegama, šta je ono što mori voćare, ne samo borovničare u Srbiji, to je što svi nastupaju nezavisno.
Mislim da je tu glavni problem, da ljudi trebaju malo da nađu neki zajednički interes. Naš prevashodno je bio taj da skupimo to borovnice što ovdje ima, da standardizujemo tu proizvodnju, vođeni opet ovim pristupom regenerativne biološke poljoprivrede i da tu robu zajedno plasiramo sutra na tržište. To je krajnji cilj. Sad, svi ćemo mi da proizvedemo i manje više tehnologija i poznata u Srbiji. Sad, ko kakav ima pristup, to je pitanje, ali drugih 50% je logistika. Šta sa tom robom kad se ubere, gdje je sa tom robom, borovnica sama po sebi zahtjevna, od momenta berbe mora se uskladištiti, mora pravilno da se čuva. Što kaže naš prijatelj Dule, to je gospođa biljka. To je gospođa, jeste. Razmažena biljka. Jeste. Tako da zadruga, eto sad, da kažem, pored toga što je okupila proizvođače i ACO je tu neko ko nadgleda većinu zasada na terenu, idemo ka tome da standardizujemo proizvodnju, imamo grupni, ovaj sertifikat Global Gap koji je, da kažem, postao standard i ušli smo u proces sertifikacije bez ostataka pesticida. To je nešto što mogu da istaknem. Prvi smo borovničari u Srbiji, Delta je sertifikovala jedan deo svoje jabuke. Mi smo prvi koji smo ušli u tu sertifikaciju, proces. Šta znači bez ostataka? To je koristi šta hoćeš, ali na plodu hoću da bude bez ikakvih rezidua ostataka pesticida. Tako da niti je organik, niti je konvencionalno, već regenerativno. Pa dobro, regenerativno je više u smislu zemljišta, a ovo je više u smislu zaštite. Mada ima i povezani sa zemljištem, možda ACO može više da kaže tu. Pa recimo da je to neka ideja racionalizacije upotrebe pesticida. Znači, mi nije da ne koristimo, ali mi samo u jednom prskanju radimo. Znači, u cvetu samo to jedno prskanje radimo hemijskim preparatima, sve ostalo je pravilna ishrana biljaka i mikrobiološka zaštita i to je to. I u plodu nema ostataka. Tako da eto, zadruga je okupila te proizvođače koji su opredeljeni da uzgajaju po tom pristupu i radimo na tome da napravimo mini logistički centar za naše potrebe tu u Takovu, izgradnja jedne hladnjačice za naše potrebe. Ove godine planiramo da krenemo izgradnju, nadam se da to kompletiramo za narednu sezonu, gdje ćemo sutra imati bolju poziciju, da li u razgovoru sa domaćim kupcima ili mi radili direktno izvoz, imat ćemo bolju poziciju svakako. Super. Aco, za tebe još jedno pitanje. Koji su, pored tog nedostatka znanja, najveći izazovi ljudi na terenu? Pošto si ti sa proizvođačima i vodiš puno zasada, koji su im najveći problemi i izazovi? Top 3 možda kažeš ili kako god. Pa znanje na prvom mjestu. Sad. Znanje ili neznanje? Pa, recimo. I jedno i drugo. Ali eto da to isključimo iz priče. Mislim da je srce svakog zasada kvalitetan sistem za navodnjavanje pod. Bez toga mislim da je nemoguće da zasad funkcioniše kako treba, a pod sistemom za navodnjavanje podrazumeva se i kvalitetno doziranje đubriva kao i dobro postavljen sistem u polju. Znači da je podjednako iskapavanje, znači mora da bude dobra distribucija vode i hrane, da bi, znači to je nešto bez čega nema smisla uopšte raditi. I svi problemi nastaju zbog vode. Mislim svi, ali recimo da većina problema nastaje zbog vode. Tako da eto, to je nešto što je srce svakog zasada. Naravno, nije to jedina stvar, znači sad, teško je da ja izdvojim sad tri stvari. Mnogo je tu faktora, znači od same pripreme zemljišta za sadnju pa... Načina uzgoja. Ma da, sad
kada bih počeo da nabrajam. Ja bih tu dodao i eto, rad tog operativca ko je u zasadu, koliko je on dosledan jer ako izgubimo korak sa nekim problemom, ako je problem ispred nas, teško posle ga sustigneš. Tako da bitno je posvećenost i operativnost. Svaki gazda jeste. Džaba ja dolazim i obilazim ako sam klijent ne učestvuje u tom zasadu, ako njega, ja volim to da kažem, mora da osjeti zasad. Da. I zato sam ja donekle, nisam protivnik, ali malo pre smo pričali o toj tehnologiji. Ta tehnologija ima smisla, ali ja uvek naglasim klijentima prve, druge godine mora bukvalno da spava u zasad. Tek posle on kad osjeti zasad, onda on može preko telefona da zada zalivanje i ostalo da dođe posle 2 dana, ali kad on zna da 2 dana ne mora da... Pa evo ja ću kažem svoje iskustvo. Kad osjeti biljku, kad zna šta se dešava, može kum malo i on je svaki dan u zasadu, može da... Već jedno 5 godina. Pa opet se vraćam na pristup regenerativne poljoprivrede. Šta sama reč regenerativna kaže da tu nešto treba da se oplemeni, regeneriše, to je zemljište, da li mineralima i mikrobiologijom i taj proces, ovo što je rekao Aco, traje. To ne može, ne postoji magični štabić, sad ja ti dam đubrivo, pusti ovo i wow, biljke su super. Taj proces traje. Kroz razgovor sa tim borovničarima, opet gore po Americi, oni kažu iz sadašnjeg iskustva oni to mogu da odrade 5 godina, a dok nisu znali trebalo im 10 do 12 godina da vrate zemljištu ono što treba da ima. Da ti dođeš na nivo gdje ti imaš par folijarnih tretmana, gdje ćeš samo da potpomogneš biljkama, gdje ona crpi odozdo. Suština je, jeste, biljke, ja volim da kažem, mikroorganizmi su stomak za biljke. Znači oni su, sad birate, hoćete li u taj stomak da stavite antibiotik ili će stavite probiotik. Isto kao i mi ljudi. Hraniš se zdravo, koristiš neke stimulatore, tako i ovdje ima sad paleta, pojavilo se, ja kažem kumu više, ne znam, ja u ovom moru, svi nude neka đubriva, svi nude neke stimulatore, treba pronaći ono pravo, ali mislim da to u Srbiji malo preteruje se u svemu. Svemu se preteruje, tako da vidjet ćemo, eto, mi se trudimo da i kooperantima i nama da kažem da napravimo neki program prihrane i zaštite u nekim srazmerama standarda, da ne bude ni sad, ajde sad guraj sve. Čak šta više, ja mogu iz iskustva da kažem, manje hrane, biljke bolje reaguju, sve ono na kašičicu, malo po malo, čim se pretera nije dobro, kao i kod nas, ti se najdeš pa onda kad pođeš pola kilograma pečenja, pa onda spavaš 2 sata. Kad dođe Lazar kod nas, mora jagnje pečenja svaki put. Zato tako često i dolazi. Zato voli da dođe ovdje čovjek. Voli. Inače nije Zvornik daleko, tamo preko Ravne gore, gledaš Divčibara dole. Za kraj pitanje, pošto i ti i puno ljudi s kojima smo stalno na terenu živi u nekom suživotu između sela i grada. Ti živiš u Milanovcu, ako sam dobro razumeo, imaš zasad tu u Ozremu koji je 10-15 km od Milanovca. Šta ti misliš, je li budućnost u tome i koliko ti je to teško, izazovno svaki dan, koliko uživaš, koliko ne uživaš, to me zanima. Pa, mogu da kažem da kad spoji čovjek zadovoljstvo i posao, to je nešto najlepše. To je ovdje pruža prednost ovaj posao. Ti imaš svoju slobodu, gospodariš vremenom, ali ujedno i veliko odricanje. Ja mogu kažem da imam porodicu, sina 2,5 godine, suprugu i hvala njoj na podršci i porodici generalno svima i brat moj tu je uključen i moji roditelji donekle. Veliko odricanje dok ne dođeš do ja sam ušao u borovnicu onako srcem da kažem malo naivno u startu, to nas je da kažem očvrslo i preporučio bi svakom da pre nego što odluči se da li da ulaže ovo, da li da ulazi, da razmisli da li on za to, da li može da posveti kažu sezonski posao, jeste sezonski i ima tu više i manje posla, ali zahteva prisutnost svakodnevnu, nekada po, ceo dan provedete, dođem izutra ujutro s 4:30, mikrobiološka đubriva opet, to napominjem, ne može se tretira kad god, mora postoje određeni vremenski uslovi, kada radite zaštitu sa njima, to je bilo jutros nakon kiše, u 4:30 sam došao,
sad ću ovdje provesti cijel dan, tako da uveče berba, organizacija, berba najturbulentnija, tu je jako bitno obratiti pažnju na sve, tako da bilo ko ulazi u ovo i razmišlja da ovo bude jedini izvor prihoda, drugo su ljudi koji su iz nekih drugih biznisa ušli ovdje da bi nešto drugo uradili, dokazali se, istakli se svojim poslovnim kolegama ili kome već. Ali stvarno ko želi da uđe, da živi u voćnjaku, da provodi tu vreme, nek razmisli da li je za to. Znači izazovan je posao, pruža mnogo lepih mogućnosti, ima mnogo lepih strana, ali ujedno i izazovan i zahtjevan, jeste. Dobro, ništa, to je to što se mene tiče, što se tiče pitanja. Hvala obojici. Hvala tebi, Lazare. Što možemo da spomenemo. Pa vidiš što ove sonde da izbažda, da iskalibrišemo. To ćemo sad čim završimo ovo. Hvala tebi na posjeti, na vremenu i što se uvijek odazivaš kad god te pozovemo, kakav god imamo problem, tu ste, jeste. Ništa, vama hvala što ste nas gledali, pa se vidimo i u nekoj sljedećoj epizodi, u nekom drugom zasadu. Prijatno. To. I živo. To možemo isteći.